Ne, do nog tamo. Ebe, brate, ovo ima ovog ovaj u mantil. Čekaj, moment, izvini. Ko je, budi samo to, brate. Dobra, evo ti. Živim megafon. Šta ću mi? Drži, drži ovo, šta? Šta ću mi? Nego, drži, drži. Aj, sad ću mi kažeš opet. Kod dotvrđave, Banovina. Aha. Ja, bre, lepo vreme danas, bebate. Ovo, Melina. Uf. Da se malo... Ono, da bi bilo malo. Možeš u rekvrc, ako nema niko, ali ja te koji znaš. Ali, idi bro vamo da se ne zabaviš, ono sad će bude kod... Ma, ja ću sad. Idi tamo pa desno pa desno, ma, opet će izađeš na pumpu. Ma, ovo nije problem nešto, isti cvjetka. Kako ga daći? Ne, nego zabavaju to. Kad ne iđu, mene jedno mislim, ovo neki što uopšte nije policajac, obraćajac, nego običan. I zvao, brate, njih da dođu, rekao, da li moguće si toliko ljut, šta sam ti uradio u životu toliko? Da, mislim. Pa, grafite, dešava se svašta. Da ti kažeš. Grozno. Debra, ja se ne plašim ni od čega, da ti kažem, i od mafije, bati, od ovih drogiraši, i od ovoj, ono, ali od kućići, bate se, znači, prpa. Neće on, brate, nema da skoči šta, slučajno ovaj da... Ovaj s decom, brate, ne zna šta je to biti agresivno. Mm. Možeš biti totalno pušten što se ma, njega brate, tiče. Ma, brate, nikad ne znaš, ja, Verum. Brate, od kako si ušao, brate, ja gledam da me ne skoči, brate, da, mene, ma, nema da me šans. Ugrize, brate, za povrticu i ovo vezano. Si vidio kako sam mu ja pokazao, uđi unutra, on sluša, brate, Doro, sve, vas pitan, ide bez povodac. Te, brate. Ovaj moj je, ba, bez nikakvih šansi da ti onda padne u jedebe, bilo šta. Verujem ti. Možda se opustiš njima, hoćeš da ga pomaziš da ti ne bude bolje. Ne smem, brate. Da si imao neka loša iskustva? Pa imao sam, da. Šta sa kim? Jurili me, pa sam se na haubu popeo od auta, brate, pa sam pao i ovako, kad sam se okliznuo na haubu, aha, da se popnem da kerovi me jurili. Džukele. I brate, bilo klizavo, ja se okliznem, pošto je padala kiša. Padnem i glava mi ovako na haubu, tu, odmah su ispod mene tablice, bukvalno napred, znaš. Aha. I oni, brate, tu, wow, znači za malo da mi odgrize tu, brate, deo kože. I brate... A pa dobro, to si je, brate. A inače, ja, brate, loše treniram si redovno, brate, pravo ti kažem. Loše si. Evo ti i naš. Da, be. Jer neću, brate, hoću da si budem naš. Normalno, života, brate. Života, jer je, pazi, 12 sati smena, be, brate, neću da... Pa, brate, ispadem ti, iz forme, ako... brate. Ako ne treniram ako uopšte... Ako uđeš u taj stadion da ne pipaš ništa, da samo voziš i ostalo... Da, ne, ovo. Kreće stomačina... Pojde ovdje desno idemo, brate. Te, ovo, nije lako, evo ti, ima ovaj 7,5 kilo. Pa taman. za... Pa za da, pomalo, ne, pazi, onako, nemo, da, pa nemo da, pun da, pokret. Da, dećeš, da, da tereš sad 30 vozim, kila da. Da voziš, znaš, i ono. Ali super stvarčica. Šta čak si ti mislim? Čak samo završim seriju, brate. Pošto kad krenem, daš da ne prekidam. Pa to. Nemoj da se plašiš od ovog, baš, mislim, ja sam imao loše, znaš, ja ih volim, pa pravo, ili... pravo, ja ih volim, brate, ali problem je u tome što ne znaš koji hoće, koji neće, znaš, ja sam da, jednom da, imao iskustvo loše, napali me 10 njih i jurili me, ono, bukvalno, usro sam se odjednom, ja mislim, čujem neki lavež, nešto i samo okrećem se njih 10, ono, onaka strašan iz zubi sve. Ma, brate. Šta, zbog če? Znaš, ali da sam ali ih nešto iritirao ja da ovo... Ja sam možda imao traumu, pa zato... Ali nisam... uopšte, posle toga neko vreme nisam bio sav svoj, iskreno, mislim. Malo te žicne, onako. Ali prođe neko vreme, mislim, imam si kuće i onda, znaš, oprostim im kao. Idi si pravo gore na most. Baš. Bukvalno tako, zato što znam da
verovatno sam ih nešto iznervirao. Te na kružni kad se ovako, brate, ovo je na kružni, ej, te brate, ja ću zaustavim be kružni tok zbog njega, ej, što da, on, brate, da, je ono ko? Mora polako proći čovjek. A peži me, brate. Ne su mesni ljudi, presmijeli. Jes. Nemo, jesi masi. Sad si levo crpi, samo pravo. Baš, bolno, baš. Toliko. Ima li pas? Ušao sam u neku dilku, brate, sa VIP Anduri. Uh-huh. I odrukao sam, brate, par ljudi ovdje, brate, u Nišku mafiju, razumeš? Uh-huh. I sad, da li su me oni sad meni odrukali da sam ja odrukao? Da li nisu, brate, ja ne znam. Ali sad sam pod neke frke, brate, znači ne znam da li sam više od ovih mafijaši, lokalni, pa si mafijaši, nema tu mafija nikakva. Pa koji su, su ti sit... mafijaši? Pa nema, be, brate, to su sve sitne ovo. Ali opet ne znam da li od Murija, brate, više se cimam ili od ovih sitnih, brate. Pa pazi, Murija voli takve ljude koji vole da sarađuju, ali sve si to ima svoje prednosti i mane, znaš kako to ide već. Ma da, ovaj grad je... Ne mogu i onda, brate, živci sam potrošio. Takav nam je sistem, takav je, brate, politika, ne mogu, brate, znači, veruj mi, što ne smem ja, brate, od kuće. Ne smeš da mi daš samo, brate, ovamo ima flaška, brate. Evo. Mora da drnem, brate, jer naš iskida me, brate, živci. I evo ti više, ide ruke mi se malo. Pa, brate, ne može. Ti hoćeš, pomiriš? Neću. Domaće, brate. Ne mogu. Nema ništa bolje od domaće. Nisam ništa jeo, sad dobro, bi me dobro presekla. Da ima neko meze, brate. A, dobro, brate. Znaš kako to ide, šta će ti pričat? Da me podstakne samo malo. Da. Jedan zalogajčić. Sad baš imam na ruku. E, pa super, brate. Jaj, zajebanci, brate, teški. Znači, to još malo napred. Idem na Maltu da si radim sad. Ekstra, ja sam radio na brodu, brate. Ja sam radio na Princess Cruises. Aha. Preko okijanski vi turistički brodovi, ranije, brate. Nije lošo, no, zaradiš, brate, 1500 evra, otprilike, mesečno. Mislim, zavisi koji posao radiš i da li si unapređen, nisi, šta si u ono. Koji si godište ti? Šta misliš? Pa ne znam, 77. Tu si blizu. Jel znaš možda? Znam ga, brate, radili smo na isti brod. E, pa dobro. To radili smo na isti brod kad sam ja odmaglio, brate. Znam da je on dva radio. A? Dobar je on, dobar je. Nisam vidio 300 godina. Dobar je i ima ove. Ima... Lud je skroz. Lud je, ima si žičku dobro. Lud je skroz, dečko. Pravo je još do onog belog tamo. Pa tu možeš iza njega da staneš. Ne, do onog tamo. Nebe, brate, ima ovog ovaj mantil. Čekaj, moment, izvini. Ko je? Budi samo to, brate. Evo ti, drži mi megafon. Šta će mi ovdje? Drži ovdje, šta? Šta će mi ovdje? Nekako drži, drži ovdje. Tu sam sigurno. Ma, ovo je skrivena kamera. Ništa, izvini što sam te malo... Hvala tebi na vožnji, te vam posla i bilo je jako zanimljivo. Da mi rekiju da popio. Tebra. A ovo je stvarno znači nabeda. A koja vam fora sa, gde ide skrivena kamera? Pa, gde kačiš? Pa na YouTube, brate, reklamiram taksi, razumeš? Aha. I tu dilku smo sklopili ja i gazda, ja ga reklamiram, a usput razrađujem ovaj YouTube kanal, brate, razumeš? To ti super. I nije lošo, onako. Pa dobro, 5000, 10000 views, brate. Po nekih je skočio malo više, ali ništa to. Pa dobro.
Ti kad bi mi dao sad, možda bi mi unapredio kanal. E, nemoj sad to da mi radiš pred put, nemoj, brate, će ne iđeš ti na drugu koji će da kaže a, ja sam si izašao, brate, ništa specijalno nisam ni uradio, razumiješ? Dobro, jes, jes. Znači, opušteno, a neki treba ti malo skoči tu, malo da, on, čak i ono, hoćeš da piješ, evo ti, brate, ja sam ti, da, nisam daš ništa bio, bio sam normalno. Meni sve je to normalno, možda ti treba neki, brate, da flipne. Aj srećno u poslu tamo, i dalje pa ću da se čujemo. Hvala, ovo bre, pogledaj tamo, startovao sam pod ovo polo. Ubacim pogled, mač, znam brate, da ti... Ovolki mač sam poneo u auto, znaš. I bre sam ga stavio, znaš. Aha. I doduše on klinac. I ovo... Samo vozim, čutanje, ništa. Aha. Da tebe bila priča malo. Aha. Čutanje, jedno dva minuta. Uf, brate, evo ga ovaj, zajbano, brate. I onako brzo ulazim, ovo, parkiram se. Drži, brate, ovaj mač, evo ti ova droga, brate. Imao sam kesicu drogu. I on sad uzima drogu, već je uzeo ruku. Brate, snimam. Ljudi me prepoznaju. I brate, evo ti ova droga, evo ti ovaj mač. Brate be, kakvi mačevi mi daješ? A sad, ovo ko neće da ga pipne da nastavi otisak. Evo ti nisi to pištoljao, da? Da, ništa. Pavezno. Samo sam si prošao, brate, i to je to, da vidim kakve... A ne znam gde si otišao, jer gledam ko... Ne vidim te ovamo, ne znam gde si, ako je moj, evo ga ovaj u mantilu, šta sad ovaj, rekao, sad će pričaš s njim, ali ti ono kao ode tamo negdje, rekao, što se pošao, brate, da moguće ovo ispred. Važi, brate, ajde. Lepo iskustvo, hey. Drago mi smo se pošarali malo, vidimo se, čao. Svako dobro. Please subscribe this video channel and check out next Hidden Camera.